Poverenik za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti Milan Marinović smatra da budućim izmenama zakona treba propisati prekršajni nalog sa novčanom kaznom zbog ćutanja administracije, jer organi uprave, kako kaže, u najmanje 50% slučajeva uopšte ne odgovaraju tražiocima informacija. Pošto takvo stanje traje već godinama, moja je ideja da kada se bude menjao zakon o informacijama od javnog značaja, da se za takvo nepostupanje organa propiše sankcije u vidu prekršajnog naloga koji bi izdao poverenik, precizirao je Marinović u izjavi za Tanjug. Od 2014. na ovamo otprilike je stalno na istom nivou. Od toga najmanje 50%, nekad je taj procenat i veći, je na ćutanje organa uprave. To znači, prođe onaj rok u kom su dužni da postupe po zahtevu i oni uopšte ne odgovore tražiocu informacije. Znači, niti mu daju informaciju, niti ga odbiju, niti odbace zahtev. Ništa. Totalno ćutanje. Pošto je to stanje već godinama, moja ideja je kad se bude menjao zakon, on već treba da se menja krajem prošle godine, vidjet ćemo kad se oformi vlada, da se za takvo, nazovimo ga postupanje, odnosno faktičko nepostupanje organa vlasti, u zakonu propiše sankcija u vidu prekršajnog naloga koji bi izdavao poverenik. Tako da svi koji ćute znaju da neće nekažnjeno proći ako ćute. Da li neko raspolaže nekom informacijom, da li će je dati, učiniti dostupnom tražiocu ili ne, da li će učiniti dostupno u potpunosti ili ne, u obliku koji on traži ili ne. To je stvar, da kažem, i zakona, ali i njegovog izbora. Međutim, ispoštovati tražioce je osnovno, da kažem, vaspitanje. Prema tome, kad vam neko traži informaciju u skladu sa zakonom, treba da ga ispoštujete i da mu kažete imam, nemam, ne dam iz tog i tog razloga, razni su razlozi koji se navode za uskraćivanje, ali nekako ga udostojite. Pored pomenute novine, on smatra da bi trebalo menjati postupak traženja i dobijanja informacije. Sada, kako je pojasnio, kada neko traži informaciju od organa vlasti u Srbiji pa je ne dobije, on ne mora da se kao u drugim sistemima žali povereniku, već može direktno da se sa zahtevom za pokretanje prekršajnog postupka obrati prekršajnom sudu. Na taj način, ako se ne žali povereniku, on pokazuje da ga ne interesuje informacija koju je tražio, već da želi da izdejstvuje presudu protiv nekog ministra, direktora javnog preduzeća, nekog drugog organa vlasti, a i da naplati troškove postupka ukoliko ima advokata, smatra poverenik i ukazuje na broj ovakvih slučajeva u Srbiji nije mali. Treba recimo videti malo i taj postupak traženja informacije i dobijanja informacije. Jer kada neko traži informaciju sada od nekog organa vlasti u Srbiji, pa je ne dobije, on ne mora kao u drugim sistemima da se žali nekom nadležnom telu, kao što je u Srbiji poverenik ili postoje direkcija ili agencija u drugim državama, već može direktno kod nas da se obrati zahtevom za pokretanje prekršajnog postupka nadležnom prekršajnom sudu. I na taj način, ukoliko se uz to i ne želi poverenikom, stvari i pokazuje da njega u krajnjem informacija koju je tražio ne interesuje, nego da ga interesuje da izdejstvuje presudu protiv nekog ministra, direktora javnog preduzeća, nekog drugog rukovodioca organa vlasti, ukoliko pritom ima advokata i da naplati troškove. Nažalost, broj takvih slučajeva uopšte nije mali kod nas. Da bi smo mi to unormalili, ideja je da se uvede sistem da kada tražite informaciju i ne budete ispoštovani ili ste nezadovoljni, da se žalite obavezno povereniku, pa onda ili vi, ali to nije baš najnormalnija situacija u bilo kom pravnom sistemu, već poverenik, da ako se njegova odluka ne ispoštuje, da se on može da podnese zahtev za pokretanje prekršajnog postupka prekršajnom sudu. To u ovom slučaju sada, pri postojećoj situaciji, može upravna inspekcija, ali oni su preopterećeni, nema ih dovoljno i ja verujem da ćemo se oko toga lako saglasiti sa nadležnim ministarstvom državne uprave i lokalne samouprave. Da bi se ovakvo stanje dovelo u red, poverenik smatra da bi trebalo uvesti sistem prema kojem bi se svi koji traže informacije od javnog značaja pa je ne dobiju ili ne budu zadovoljni, najpre morali žaliti povereniku koji bi, ako njegova odluka ne bude ispoštovana, mogao da podnese zahtev za pokretanje prekršajnog postupka prekršajnom sudu, naveo je Marinović.
Prekršeni postupak sada može da pokrene upravna inspekcija, ali ona prema rečima poverenika preopterećena sa nedovoljno kapaciteta, pa veruje da će se oko ove nove nadležnosti poverenika lako saglasiti sa nadležnim ministarstvom državne uprave i lokalne samouprave.